Zdravo moji fanovi, hoću da kažem da je danas sreda, danas je bila nominacija i Ivanija je nominovana i hoću da vi, moji su fanovi, glasate za ostanak u vili za Ivaniju. Glasajte do nedelje kad je izbacivanje, glasajte da ostane u vili Ivanija. Glasajte svi moji fanovi, neke sila sa nama, glasajte za Ivaniju da ostane u vili.